Sara Krenjić i Aleksandra Crvendakić, ponovo zajedno u reprezentaciji. Dugo se niste vidjeli, je li tako? Da. Očekivanja od ove dve utakmice, tako da kažem, početak kvalifikacija. Evo ja ću da počnem. Očekujemo kao i do sada, ja mislim, maksimum da damo sve od sebe i da dokažemo zašto smo najbolji u Evropi. Pa također isto što je Sara rekla, verujem da će se dati sve od sebe, pogotovo što igramo pred našom publikom, doći će naši najbliži prijatelji i kao i svi ostali ljudi nam daju podršku, tako da biće, verujem da će biti pun pionir, što će biti stvarno velika stvar za svaku devojku koja je ovdje u ovom klubu. Nemačka, Luksemburg i Ukrajina su rivali, kako su vam očekivanje uopšte od grupe? Iskreno, igrali smo pre par godina, ne znam ako se sećate, pripremni turnir, išli smo u Nemačku na neke pripreme. Tamo smo odigrali par utakmica, mislim, ne znam sad koliko se ekipa izmenila sada, ali mi smo se dosta izmenili, naravno. Biće gusto, ja mislim, ali ako odigramo na maksimalnom nivou, neće imati problema. A sada za Ukrajinu ne znam da li će igrati za najbitnije igračice, zato da ćemo još vidjeti, to je tek tamo za Ukrajinu. Da, sada rekao, samo gledamo sada ovu utakmicu koja nam je prva, da ćemo naravno pokušati tebe i verujem da ćemo pobediti. Nasmijali ste se na početku kad sam rekao da se dugo niste vidjeli, za one koji ne znaju, a malo je takvih, vi ste saigračice, tako? Saigračice iz Šoprana, kako ste zadovoljni startom sezone u ligi, u Euroligi, u Mađarskoj ligi i u Euroligi? Nisam baš zadovoljna kako je moglo da bude, ja sam u domaćoj ligi, nisam uopšte zadovoljna, zato što smo izgubili dve utakmice koje su bile dobivene, koje smo ono, imale, ali šta sad znam, možemo samo da naučimo tih utakmica, da gledamo dalje, a u Euroligi tu su sami znali da idemo samo da se preborimo, jer smo mlada ekipa, tako da, ja mislim ono u Euroligi je korektno. Što se tiče naše lige, kao što je Sara rekla, mogu se mnogo bolje, naravno svi znaju da je liga sezona je jako duga, to ništa ne mora da znači na početku, naravno da možemo mnogo bolje i da smo ispustili te neke utakmice koje smo trebali dobiti u kući, ali to se sve da nadoknaditi, kao što je rekla, sezona je duga, verovatno će nam prijati ovaj malo rastanak jednog drugih u klubu, tako da verujem da će to sve biti ok kasnije, a što tiče Eurolige, naravno to je veliki plus za nas, sve da se da vidimo kako je, pogotovo za mene, dobro za Sara, da vidimo kako je ta Euroliga, kako igrati protiv stvarno velikih igrača i... Hvala vam puno.